Šta sad gledamo? Galerija Progres. Hajde prvo to da pogledamo i da damo prednost našem gostu koji mislim da već sutra putuje za Prag, a koji je tu sa svojom izložbom u Beogradu i koji zaista kada govorimo o tom svetu i uspehu imao prilično puno uspeha. On je slikar, a i Beograđanin je. Ova izložba je u galeriji Progres otvorena 6. aprila. Ima tu simbolike, od Peđe Đakovića ćemo saznati i kakve. I odmah mu se na samom početku zahvaliti na ovoj divnoj kompoziciji koju smo imali priliku da čujemo u njegovoj izvodbi. Znači, dok je naša ekipa bila tamo, Peđe je muzicirao na klaviru. Sva sreća da postoji taj klavir u galeriji Progres. Dobroveče. Dobroveče. Zaista vam hvala što ste tu večeras. Znam da nas već sutra napuštate, odnosno odlazite za Prag. I evo sad, iskoristih dobru priliku da se vidimo ovde večeras i malo ipak da prozborimo na temu ovih fascinantnih slika koje nas onako zaustavljaju i ostavljaju bez daha, ne samo zbog toga što su u pitanju veliki formati, već i ti prizori koje prosto možemo videti, sa kojima se vrlo često negde u genu i kroz istoriju identifikujemo, ali opet sa vrlo jasnom porukom kada govorimo o tome, hajde da neke stvari, da budemo ponosni na njih, da budemo njih svesni, ali ovo što smo malo čas pričali, ne više ratovi i sve to, nego hajde da vidimo na globalnom nivou te ljubavi. Konstatuju ljudi da u ovom sve ubrzanju, savremenim tehnologijama, je to nešto što nam fali, a u suštini smo negde u svom biću svi potpuno prirodno vrlo željni iste. Evo, ja sam dala mi jedan malo duži uvod, ali hajde da pričamo o tome da ste prosto imali potrebu da ono što radite i stvarate, prezentujete i Beogradskoj publici baš tog 6. aprila. Izroba se zove tragedija kao sudbina, ljubav kao smisao života. A cijela moja život, bez obzira na samo moje izlaganje u svetu, Beograd je ostao uvek za mene tako jedno mesto moga srca, moje ljubavi, mojih najtajnijih osjećanja. Jednostavno, dugo sam se, imao sam čak veliku dilemu da li danas, da li su, da li za par godina. A jednostavno danas osjećam da je došlo neko novo vreme. A 6. april, naravno, tragedija, bombardovanje, sve što je u to išlo, a ujedno sam hteo da to bude novi početak nekog 6. aprila, nekog novog rađenja. Jer ovaj grad koji zna da trpila, zna i strašno da voli. A ta kompozicija koja je nastala, koja treba da bude moj ceo orkestar iz Praga, nažalost, nekih stvari nismo uspjeli, ona isto posvećena, ona se de facto zove 6. april, ona je džezova etida koja je htjela da napravi tu cijelu kupu simbiozu te tragedije, te ljubavi, tog divnog, ružnog grada, toliko je nekad toliko ružan da je prosto prekrasan. A u toj svojoj nesavršenosti on je meni toliko drag. Jer svi ostali gradovi koji su čisti, koji su prefinjeni, nekad izgube neku svoju nit sa tom realnošću. A Beograd je, ma kakav god bio, za mene uvijek bio fascinantan. Uvijek grad je grad koga ste uvijek ostaje u svom srcu. Ali nekako život, odnosno škola, vas je odvela u pravcu Praga, kao što takođe predivnog grada. Ja ću relativno brzo biti u prilici i da ga upoznam već negde u maju mesecu. To se radi. Da.
taj stari grad najfascinantniji, kažu mnogi, ali dobro, to ćemo pričati. Ali, kažem, život i škola su vas odveli tamo i očigledno i zadržali u Pragu. Jeste, ja sam tamo otišao davno, 1984. godine. I završio sam akademiju monumentalno slikarstvo, fresko slikarstvo i jednostavno tamo sam sreo fascinantne ljude. Ali tamo nije postao sutra. Nažalost, taj sistem je bio drugačiji, bio je težak, bio je stravičan, pa sam imao i tu sreću da se desila ta velika promjena, ogromna. A nekada je strašno lepo otići iz tog tu voljenog grada, iz te svoje zemlje, sa to nekom velikom strašću, dobiti neko srednje evropsko obrazovanje koje vas usmeri, koje vam da neke određene stvari koje u sebi niste ni znali da postoje. A druga stvar je, taj grad je toliko čaroban, toliko čudesan, ne samo po svojoj arhitekturi, ali po svojoj unutrašnjoj energiji. Tamo je Franz Kafka, tamo je Kundera, tamo je Seifert, tamo je prosti alihemist iz 17. veka. To je grad koji nikada nije poznavao granice, čak i u vreme inkvizicije, koji uvek odavao ljudima, da smo Tiho de Brahe tamo došao, kada je bio izbačen sa svih dvorova na tom svetu. Fenomenalni Rudolf II. Je njemu davao prilogu da pravi neverovatne stvari, u to vreme fantastične eksperimente hemijske. Znači, to je grad koji ima i unutrašnju energiju koju retko koji grad ima, u svu svoju fascinantnu lepotu. A moram još jednu stvar da vam kažem, znate, ta Češka je uvek bila prema nama otvorena vis-a-vis tih svih odnosa koji su bili posle vremena kralja Aleksandra i Prvog svetskog rata. I dan danas ljudi koji su, nažalost, sticajem okolnosti morali da pobegnu zbog svih tragedija koji su se desili, mislim da su izuzetno dobro primili, da nikada nisu imali osjećaj marginalca ili napuštenosti i da je samo bilo pitanje onog, sada njima samima, ali mogućnosti koje su vam potom pružili bili su ogromni. Da, vi ste imali priliku to da budete na toj relaciji, naravno potpuno prirodno Beograd-Prag, pa 86. ako se ne verem, u Cvijeti Zuzorić da izlažete svoje slike na jednoj grupnoj izložbi. Jeste, jeste. Grupa izložbi potom 6-godišnjice bitke na Kosovu. Ja sam još uvijek bio student i onda je gospođa Vesna Panterić izabrala da imamo neke ogromne slike koje sam ja donao, koje moram uz ogromu i danas da joj se zahvalim. I to je bilo jedno moj prvi veliki kontakt, u stvari jedini sa Beogradom tada u to vreme. A čak je bila i moja velika želja da tamo imam izložbu, pa je presudilo neke druge praktične stvari. Iz koje faze su ove slike koje imamo priliku da vidimo i koje ćemo... To je neki krug se zatvorio. Ja sam tamo donao neke prve stvari, baš iz tih 87, 89, a zaključno sa 2009. godinom. Jedan presek do sadašnjeg grada. Presek do sadašnjeg grada. Mislim, nisam mogao sve nešto što sam nešto već otišlo, ali mislim da sam uspio da pogodim da bi ljude vratio nekoj svojoj prošlosti. Jer bez svoje prošlosti, ako ne znate, jako smo se lako odricali svih svojih žrtava u životu zarad drugih, da bismo ih shvatili, da bismo njima pomogli svima ostalima. Neko sebe smo strahovito zanemarili. Jer znate, kad ne znate sebe, nećete znati ni druge. To ste u pravu. Međutim, osim Praga, gde to eto još negde ste se nadogradili u smislu školovanja i te neke divne energije koje, kako kažete, i dalje osjećate u tom svom drugom gradu, zaista vaše slike, odnosno vaše dela su se nalazila na najprestižnijim mogućim galerijima. Kako se to postiže? To i sad razgovarajući, naravno, osim kvalitetom slika, ali sad potreban je tu, sad pogotovo ovih godina, poslednjih i ta neka vrsta menadžmenta, preporuke. I to vrlo često pričam i sa ljudima koji su ovde, negde beogradski i sve vreme tu, da nekako kada odu u svet, kada se prepoznaju tamo, da nekako sve to ide mnogo lakše, brže, ukoliko zaista potpisuju neku vrstu kvaliteta. Apsolutno, s njima se vam slažem, ali morate imati u životu nekada određenu dozu vrsti sreće. Sreće, jasno mi je. Morate imati, znate. I onda kad sete nekog Daniela Keca, kada se vodi neki Susan Segerman, kada vam napravi turneju veliku po Americi, od pomak niste ni svesni gde se krećete. Od jednom svesni da ste u Dakota Building, da sedite sa Laurie McCall, da je to sjajna galerija, da je drugi. Od jednom dolazite, ali uz to, znači, morate biti stalno spremni. Znači, ne možete jednostavno čekati da se to desi. To će se stvarno desiti. Ako sebe puno k tome predate i duboko i vredno radite i verujete u to što radite, znači, bez kompromisa, bez ostataka, to će se pojaviti. Osobito još ako neko intuitivno morate i da osetite strahovito u tom momentu, to je to i bez ostataka krenuti za tim. To je jako nekada riskantno i teško sve ostaviti, otići, onda je sad uspeh to isto vrlo relativna stvar. Znate, da to što radite, dajte pošteno, dajte iskreno i duboko i onda će se ostatak i da to neko prepozna. A taj neko, strašno verujem, Omar Hajam, čuveni perski pesnik, je rekao da uvek postoji neka kosmička energija koja će vas dovesti na to mesto kamo gde pripadate. Na pravo mesto. Na pravo mesto. Koji su sada vaši izazovi? Bilo bi dosta zanimljivo da saznam i u kojim nekim, neću reći fazama, ali u nekom ritmu. Kada slikate, pretpostavljam da se ne dešava ono da vam je naručena slika ili... Ne, to ne. Između ostaloga, sad imam veliku, ogromnu izložbu u Muzeju moderne umetnosti u Tel Avivu, a posle toga ide Los Angeles, pa Buenos Aires.
A između ostalog, ja sam otvorio sa jednim svojim divnim kumom i prijateljem, mi smo otvorili jedan čuveni takvi restorančić u Pragu, koji donosi okuplja umeci, glumce i tamo imam taj svoj jazz band kompakt koji sviramo. A kupili smo jednu zgradu u centru grada, koja treba da bude nastala Međunarodni centar Art College umetnosti. Već će biti pivnica, projekcija za salu, mini studio, ne znam, tamo je 20 malih apartmana, ne znam, tako dalje, tako dalje. I to je kao neki projekat koji ja strahovito neko u tome se usmeravam, koji mi daje neku životnu snagu da bi stvarno hteo da to ostvarim, da to ne ostane samo na papiru. Mislim, sama kupovina njega je bila taj prvi ključni veliki tok. A ovo sve ostalo uz neku vrednoću, uz malo sreće, malo financija da nam napravimo. Desit će se to što jeste. A imao sam strašno sreću da srećem divne ljude oko sebe. Tako prijatelje, kumove, porodicu. Jednostavno, oni vas formiraju, oni vam daju snagu i kad padate i kad više ne možete, oni vas izvuku, pa prosto vi sami ne znate odakle berete tu poslednji gram energije, a možete još. Mislim, niko nije svestan koliko čovjek može da izdrži i koliko može da ide. Pa sam sebi se čudim, kako? Još idem dalje, mogu još, mogu idem dalje. I svaka vrsta obrazovanja, bilo što da radite, matematiku, fiziku, hemiju, sve je sve dobro. Najstrašnije je ne raditi ništa. Znači, bilo kom profesijom se bavite, svaka je dobra za sve. Znači, ne postoji da kaže kao ja neću to, ja ću ovo. Ne, odlično je. Sve što radite, sve u smislu obrazovanja, u smislu izdizanja sebe kao ličnosti. A sada kada ste rekao fokusirani na taj biznis deo, naravno opet sve u želji za negovanjem kulture, odnosno umetnosti, koliko sam razumela, je li imate vremena za slikanje? Pa ja sam preko celog dana. Znate, sve kad isplanirate u životu, verujte mi, za sve ćete naći. Znate, i onda u tom momentu preko dana sam u ateljevu non-stop, nekad preko vikenda. Nekad možda moja porodica, malo je, to je najveća ljubavnica na svetu koju ja, mislim, imam i ogromna ljubav, ali stvarno postiže se to. Istina, neke stvari se morate, zato nekad imate 30, nekad 40, nekad 50, zato u nekim godinama morate da završite nešto, da se krug zatvori. Zatvori, aha. Onda kasnije ćete dati nešto drugo. I onda vas to vuče jedno s drugim. Uvek ste inspirisani sa nečim daljim. Ne znam, prosto umor jeste, nekad sam umoran, istina. Ali kad vidite kad se nešto ostvari, kad nešto dobijete neku veliku inspiraciju, vidite, umor ne osjećate. Kakav je bio osjećaj tog prvog dana, 6. aprila, kada ste otvorili izložbu u Beogradu, u smislu ipak nekog susretanja ljudi koje dugo niste videli? To je prosto za mene bilo neverovatno tugaljivo, prekrasno, predivno. Ja prosto sam za tri osjećao takvu neku veliku ljubav da sam se prosto stideo samog sebe. Prosto da mi je bilo neko, nisam teo da započnem čovjek od 2 metra, koji nikad ne može da kaže teško mi zamišljati 2 metra, to je nemoguće. Ne, verujte mi da nije. I ovaj kad sam vidio njihova lica, njihove osmehe, njihove taj, da ne potrebni taj odvratni izraz feedback. Dobro, povratnu reakciju, može i tako. Povratnu reakciju, to je lepše, daleko lepše. To mi je bilo strahovito sretno. Neizmjerno sretni i bogati. Drago mi je što ste bili sretni u svome gradu. Vidimo se u Pragu i vidimo se sledeći put opet na ovom mestu kada bude trebalo da šire javnosti obznanimo da ste stigli i da imate nešto novo da nam kažete na temu novih slika i neke nove životne faze. Ja strašno zahvaljujem i stvarno se radujem da vas vidim u Pragu i da vam malo grad samo pokažem. Biće mi strašno čast i uzeti. I moje takođe, zadovoljstvo.